spremni za najgledanije muzičko takmičenje u regionu. Evo nas ponovo kod vas u 13. sezoni. Novi kandidati, nove svađe, novi studio i pravila. Ti nemaš ali baš nikakvu foru. Otkinula bi ti mozak da te uzme. Ako Hajde. Mene izabereš, ja ti garantujem da nećeš jesti. Jelena Karleuša, kad te u drugom krugu bude videla, poklonit će se i reći će Popoviću, Ćurišićka, izvinjavam se. Sjedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Bravo Jelo, bravo Jelka, bravo Krajo. Upravo sam zbog tebe izgubila 100 eura. Vrhunska zabava, samo na Pink BH. Zvezde Granda.